Reprezentacija Srbije u mini fudbalu osvojila je bronzanu medalju na evropskom prvenstvu nakon što je u polufinalu posle penal serije izgubila od Azerbejdžana. U utiscima sa prvenstva razgovaramo sa selektorom fudbalske reprezentacije u mini fudbalu Nebojšom Desnicom, koji je ovog jutra naš gost u studiju. Dobro jutro, dobro nam došli. Eto, niste uspeli da odbranite titulu prvaka Evrope, ali svakako je nastavljen kontinuitet osvajanja medalja. Bronza u Bratislavi. Prvo, hvala na pozivu. Nažalost, nismo uspeli da odbranimo zlato iz Sarajeva. Međutim, nakon utakmice, kad sam ušao u slačionicu i pogledao lica svojih igrača, jednu rečenicu sam rekao da je bitnije kako mi izlazimo iz samog takmičenja, samog prvenstva, da izlazimo kao pobednici, jer stvarno na terenu u toj utakmici polufinala protiv Azerbejdžana smo bili apsolutno bolji protivnik. To je utisak svih ljudi koji su bili tamo, gledali, utisak svih selektora, ostalih selekcija. Tako da ostaje ta možda žal što nismo uzeli zlato, odbranili, ali verujte mi, kogod se bavi sportom zna koliko je teško osvojiti bilo koju medalju, tako da mi smo u svakom slučaju srećni. I kakav je bio vaš put do bronze u Bratislavi? Pa ne mogu da kažem trnovit put kao što se inače kaže. Zašto? Zato što mi stvarno uživamo dok igramo tamo za svoju selekciju. To su jedni fenomenalni momci koji svaki minut proveden na takmičenju gledaju da uživaju. Tako da neću reći da je bio trnovit, bio je težak. Stvarno, ponavljam, opet, kogod se bavi bilo kojim sportom zna koliko je to teško. Imali smo protivnik koji nisu ni malo naivni. To su protivnici koji u svojim zemljama taj fudbal igraju profesionalno. Sve to kad čovek stavi, obuhvati, delo je da stvarno nije ni malo lako. Da, evo kad pričate upravo o tome, igrači su, je li tako, amateri, ali mi smo bez obzira na to videli zaista kvalitetan fudbal. Amateri su kod nas, u našoj državi. U drugim državama sad mogu da nabrajam, to je profesionalan sport i oni nisu amateri. Oni se bave profesionalno, imaju svoje profesionalne lige, imaju svoje profesionalne ugovore. Samo kod nas i u još nekih par zemalja je to na amaterskom nivou, ali videli ste da naši igrači kad istrče na teren to ne deluju uopšte amaterski, šta više to deluje baš profesionalno. Da, neke države poput Azerbejdžana zapravo i rade na tome da unaprede taj mini fudbal, imaju organizovane lige. Koliko smo mi daleko od toga da se u našoj zemlji organizuje takvo nešto? Pa ako ovo nije razlog da se organizuje, ja ne znam stvarno šta bi onda trebalo da bude. Mi smo jedina zemlja u svetu koja na posljednja 3 velika takmičenja ima medalju. Tako da mi radimo sve da se to profesionalizuje, da kod nas u zemlji se to prepozna, da ti momci budu adekvatno nagrađeni za to što rade. Azerbejdžan radi sve na tome, čak je proglašen i sport od nacionalne važnosti. Oni se bave totalno drugačije od ostalih. Ali eto, u utakmici polufinala protiv tog Azerbejdžana mi smo delovali mnogo ozbiljnije, mnogo profesionalnije i mi smo delovali ti koji bi, kad neko gleda sa strane, rekli bi da se kod nas tako nešto dešava, ne kod njih. Nebojša, ono što sigurno doprinosi vašem uspehu jeste to zajedništvo koje vlada u vašem timu i videli smo te proslave i golova i borbe na terenu i to zaista je onako prava slika jednog tima koji radi kao jedan. Jeste, sve što ste rekli. Funkcioniše kao jedan. Tako je, apsolutno je istina. Sve što ste rekli, to je 100% tačno. Ta naša hemija koja postoji u ekipi je nešto što, evo i sportski komentator Nebanja Matić je bio tamo sa nama 10 dana, kaže da to nikada nije u svom životu video. To je nešto što je bogatstvo, što nas prati dugi niz godina, daj Bože da nas prati i naredni period. Na osnovu toga smo prikupili simpatije svih neutralnih gledalaca. To posle utakmice šta se dešava sa nama, ne znam kako to ni rečima da objasnim, to treba da čovjek doživi pa da shvati. I vratit ću se, pre nekih mjesec dana sam bio baš gost ovde kod vas u redakciji, pred odlazak tamo. I opet ponavljam, definitivno sam siguran da ima jedna rečenica gospodina Vujoševića, nažalost nije više sa nama, da trener može da pogreši ko je kakav igrač, ali ne sme da pogreši ko je kakav čovjek. I to sam definitivno siguran da posle ovog takmičenja nisam pogrešio.
Da, divno što ste ponosni i na tim i na te ljude. Svakako, eto, oni koji su, vi ste bili uživo tamo naravno, bodrili i pratili, a u prenosima je delovalo da je organizacija takmičenja zaista bila odlična. Kakav je vaš negde lični utisak? Posmatrali ste to iz najbliže perspektive i koliko je teško organizovati takvo veliko takmičenje, a da sve funkcioniše, da su svi timovi uigrani, da je sve tu? Pa, učestvovao sam ranije na nekim manjim takmičenjima po našoj državi, ajde, slobodno mogu reći i u inostranstvu. Nisam naišao na takvu organizaciju. To se bukvalno zna u svaki minut šta se radi, šta se dešava, ko te prati. Autobusi dolaze po igrače, odlaze na takmičenje. Imamo volontera koji nas sprovodi svuda. Apsolutno nema jedna stvar za koju može čovjek da se uhvati i kaže ovo nije funkcionisalo. Ne mogu da kažem da tako nije bilo u Azerbejdžanu. Šta više, mogu da kažem da je tamo bilo još na nekom nivou iznad. Čak sam neku informaciju dobio da sva ta takmičenja u Azerbejdžanu, evo i sad u Slovačkoj, su dobili agencije koje organizuju Formulu 1. Da to toliko ozbiljno izgleda i verovatno se to tako i na TV-u vidi. To ništa nije drugačije tamo. Šta više, ko učestvuje u tome vidi koliko je stvari to ozbiljno. Sada je vreme malo za odmor, je li tako? Uživanje? Jeste, odmor što se tiče reprezentacije. Međutim, sad u petak počinje završen za prvaka Srbije. Igra se u Novom Sadu. Petak, subota, nedelje. Iskoristio bih priliku da pozovem sve koji su zainteresovani da dođu. Videće sjajne fudbalere, ne samo iz reprezentacije koji učestvuju, nego i širom Srbije. Dolaze da igraju i onda naravno ide odmor, pauza letnja. Posle letnje pauze imali nekih najava? Ima. Svetsko prvenstvo za mlade do 23 godine, svetsko prvenstvo za žene i onda počinjemo polako pripremu za svetsko prvenstvo za seniore koje je sledeće godine, čini mi se, u oktobru u Češkoj. Eto, lepo odmor, pa aktivno na neki način i ostatak leta da te pripreme budu sve u toku. Kažite nam koliko se danas deca ili mladi odlučuju za mini fudbal, da li je porast i... Jeste, ja stvarno to primećujem i na ulici. Ekspanzija je, generalno taj sport igra najveći broj ljudi, pošto je to može da se odigra i ispred zgrade i na školskom dvorištu. Najveći broj ljudi, amatera pod navodnicima, to igra. Mi primećujemo, kad smo se vratili u Srbiju, da dosta ljudi nam prilazi, čujemo se telefonom, kažemo ljudi, je li ovo moguće? Uđe u metro, uđemo u promenadu ili gde god se pojavi neko od nas, ljudi prilaze, čestitaju. Stvarno je to nešto prelepo što osjećamo. I mislim da je to nešto najmanje što ti momci zaslužuju. Tako je. Nebojša, ono što je definitivno jeste da ste vi i vaš tim definitivno doprineli popularizaciji mini fudbala ovde kod nas i neka tako i ostane. Pa se vidimo ponovo u studiju sa nekim novi... Pa sa zlatom, naravno. Zašto da ne? Daći Bog, što kažem, na svetskom prvenstvu smo izgubili na penale u polufinalu, sad smo izgubili na penale u polufinalu. Daći Bog da sledeće godine svetsko prvenstvo osvojimo u finalu na penale. Čekamo vas onda upravo ovde sa kompletnim timom i sa zlatnom medaljom ovde na stolu. Do tada vam želimo sreću, pa vidimo se. Eto, mi smo lepom ovom sportskom pričom došli do